Od septembra pripremni predškolski program pohađaće 411 deteta. Produžili smo upisni rok još nedelju dana radi uzrasta baš pripremnog predškolskog, jer nisu se prijavila sva deca na upis. Jedno od 53 deteta, međutim posle tog upisnog roka mi sada trenutno imamo 411 deteta u pripremnom predškolskom programu koja kreću u školu naredne godine 2020. Prema rečima direktorke Colić, upisu dece u vrtić nisu se odazvali svi roditelji. Ovo je prilika da zamolim roditelje i da im kažem do septembra meseca mogu svakog dana od 6 sati do 14 časova u našoj službi u vrtiću Lane, vrata broj 3, da dođu i da upišu svoju decu. Ove godine veće je interesovanje za upis u vrtiće. I posle upisnog roka moram da napomenem, i posle primljene dece i formiranih novih grupa za septembar mesec, mi smo još za 22 roditelja izašli u susret. Preko broja koji smo mogli da primimo, mi smo primili. Za 426 budućih osnovaca prvi put predškolska ustanova Čika Jova Zmaj organizuje manifestaciju Zmajevi predškolci, kojom će obeležiti poslednje dane sa vaspitačima i vršnjacima. Jednostavno smo hteli jedan dan da posvetimo i njima, jer naša deca kod nas su već bila skoro i 4 godine, neka deca i 5 godina su koristili naše usluge. Učestvuje preko 400 deteta, znači sva deca i u celodnevnom i u poludnevnom boravku PPP-a. Biće muzičkih igara divnih, svaki vrtić ima svoju muzičku igru i jednu zajedničku. Manifestacija koja će biti održana danas na Gradskom trgu, prema rečima direktorke Colić, postaće tradicija ove predškolske ustanove.